Da, bliže se novogodišnji praznici, tokom kojih se većina ljudi odmara i uživa. No, ima profesija u kojima ni tada nema odmora, a jedna od njih je svakako profesija konobara, odnosno ugostitelja. Iako na prvi pogled deluje kao zabavan, ne treba zaboraviti da posao konobara nije ni malo lak, ni psihički, ni fizički. Šta više, istraživanje koje je trajalo punih 17 godina, a kojima je obuhvaćeno 136.000 ispitanika različitih profila, pokazalo je da je najstresniji upravo posao konobara. Također, prema istraživanjima, usled stresa doživljenog na poslu, konobari su za 58% izloženi riziku od srčanog i moždanog udara, a upravo zbog ovog faktora češće posežu za alkoholom i cigaretama. A u kakvom je položaju posao konobara u Srbiji? O tome ovoga jutra razgovaramo sa našom gošćom Carmen Krivokapić iz Novosadskog udruženja ugostitelja. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, dobro nam došli. Evo, kako vi komentarišete ove podatke, ovo istraživanje i šta mislite zašto posao konobara važi za najstresniji? Pa, ne bih ga ja nazvala najstresnijim, ipak mislim da postoji još stresniji, ali jeste naporan i jeste da ima tu dosta fizičkog rada. Ono, ako sad računamo koliko puta oni su imali sad mogućnost da mere kilometražu koju naprave, zavisi koliko je lokal, ali i koliko je udaljenost od kuhinje do sale, ako je bašta, koliko je tu udaljenost, pa onda mere kilometražu. I boga mi, to bude jedan ozbiljan trening. A još ako se meri gramaža, koliko se nosi na patlje. Pa gramaža, koliko kilograma, pa sad ti neki dobri tanjiri profesionalni su teški, pa onda koliko mogu tanjira odjednom da ponesu, jeste stresan. Ali moram da dodam da su tu zaboravili kad su ispitivali da vide koliko je kuvarima stresno. Kod njih je još veća ludnica u kuhinji, ali to vam je eto zadatak da istražite za drugu temu. Da mi napravimo neko istraživanje. Da. Koliko danas su konobari školovani, koliko se edukuju i šta biste vi rekli, šta danas odlikuje jednog dobrog konobara? Pa ovako, prvo, kao konobari koji su bili, što bi rekli, stara škola, su mnogo bili školovaniji. I razlika između ovih današnjih konobara i onih starih je što su oni stari to birali kao profesiju zaista. I onda su imali i dug staž, edukaciju i školovanje u smislu, ako nisu baš završili ugostiteljsku školu, prolazili su te neke ozbiljnije načine služenja u to vreme, pogotovo što su ti, da kažem, državni, kako su se zvali, ugostiteljski stari objekti, pa čak i te neke kafane koje u Beogradu postoje još neki dan danas, oni su imali stvarno drugi način obuke i obrazovanja i želje za tim poslom. Problem današnjih konobara je taj što se oni više odlučuju da im to bude posao uz fakultet, posao ne za sva vremena njihova, nego kao svi imaju neke velike planove, a ovo rade usput. Čast izuzecima ima ko se opredeli da mu to stvarno bude profesija i mogućnosti jesu i danas da se oni dobro edukuju u svim oblastima. Pogotovo šankeri mogu da i njihov posao je dosta naporan, stoje, rade, sipaju, da se edukuju što se tiče pravljenje koktela, posluženja vina, pravilno posluženje uopšte bilo kakvog pića. A i konobari sad koji bi se odredili da im to stvarno bude profesija, ima tu prostora da se puno uči od svih tih izraza, od načina serviranja, apserviranja, ophođenja sa gostima i svega. Mislim, trebalo bi da čak i ako rade taj posao privremeno, da mu se malo ozbiljnije posvete. Da, u ugostiteljske objekte dolaze razne ličnosti, razni profili ličnosti. Da se malo našalimo, da li dobar konobar mora da bude i dobar psiholog? Pa, treba da bude, mora da bude. I sad tu ima prirodno talentovanih. Obično ti neki ljudi koji se opredele za neke profesije kažu je ovaj pravi za tu profesiju. Tako da nije slučajno ti neki ljudi koji se opredele za taj posao imaju taj neki prirodni talent da iskendlaju, što bi rekli žargonski, sve te ljude koji dođu u raznim stanjima, ono, do obične varijante da popiju kaficu i doručkuju, do toga da malo više popiju i da otvore dušu ili da ispričaju konobarima svoje, ono, bračne, ljubavne, poslovne i ostale probleme. Stanje gosta se, što je interesantno, stanje gosta se u toku noći, ako je noćni rad u pitanju, menja, jer on dođe u jednom stanju, a odlazi u drugom stanju napolje. Tako da
treba. Psihologija je tu jako bitna. A bliže nam se i novogodišnji praznici i nekako kada svi imaju mnogo više posla. Kako to izgleda iz ugla konobara kada svi se zabavljaju, svi uživaju, ali neko mora i da radi? U ovom slučaju ugostitelji. Pa ugostitelji, kad se već opredeliš za taj posao, shvatiš da ti u stvari najviše radiš kada ljudi najviše odmaraju. Znači da ti u stvari radiš da njih odmaraš, a da se ti umaraš i nema tu praznika, nema Nova godina, u stvari jedan od najradnijih praznika u tom poslu, kada se svuda i u hotelima i na planinama i na morima i u gradovima najviše radi. Opet bi tu podvukla da je možda čak i teže i manje zabavno kuvarima, jer konobari su u sali sa tim ljudima, pa nekako se ono provedu još ako se organizuju dok rade. Pošto spominjate kuvare, koliko je važna dobra saradnja između konobara i kuvara i koliko je važno da sve to uveže dobar menadžer? Jako je važno, zato što to kad je neko na frontu, što bi rekli, kad su tu ta dešavanja razna, bude takvih svađa i konflikata u toku jedne smene, da to bude ono, nikad više s njim neću pričati, do sutra naravno, do naredne smene, bude svađe. Najviše se svađaju oko toga da li je to baš tako kako je konobar tražio, te neke izmene u služenju ili ako se pogreši jelo ili ako jelo kasnije, ima gužu, žuri, onda mislim tu dođe, ako ima razumevanje, onda razumeju, kuvari su važni jer oni su ti neki koji pripreme tu stvarno hranu koja treba da bude odraz tog nekog lokala i da gost bude zadovoljan. A konobari su ti koji poslužuju. Ako postoji greška kuvarska, konobar je taj prvi koji, što bi rekli, dobije po nosu. Tako da je važno da dobro sarađuju i jako su meni zanimljive te svađe. Ali dobro, konobar da se uveri da je bolje to što smo dobili nego ono što smo tražili. To je umeće. Da, da, da. To je umeće. A menadžeri kao menadžeri, isto kao što i taj konobarski i kuvarski kadar kod nas sad problematičan, tako i to. Volela bi, mislim, svi bi mi voleli koji imamo veze bilo kakve sa ugostiteljstvom da ih ima više. Što bi rekli, školovanih i zaista školovanih i sa dobrom praksom, zato što je jako važno da neko sad vodi te timove i da se ozbiljno pristupi tom poslu. Kažete, jedan broj ljudi to onako usput radi uz recimo školovanje ili iz neki drugi posao. Neki se odluče za profesiju konobara, kuvara, ugostitelja. Kakva je mogućnost zarade kod nas? Kako se snađem. Zavisno si od bakšiša, jel? Da, njima je to super što stvarno mogu da zarade dodatno, s tim što je kod nas to malo opet neki diskorak u organizaciji, jer sad je, na primjer, sve više plaćanja karticom, a kod nas, i to smo mi kao udruženje, sad ono bešalo, ovo je sve do sad kao bilo malo šaljivo, ovo je ozbiljno. Pokušavali smo da se dogovorimo, što bi rekli, sa državom i sa zakonom, da taj bakšiš bude stvarno regularan i da bude dozvoljen da se određuje i da knjigovodstveno i uopšte poreski, kako god bude organizovano, da može jedan gost da kada plaća karticom, jer ljudi, pogotovo sad na zapadu i tamo je to i regulisano, sve manje kod sebe imaju, što bi rekli, keša. Svi funkcionišu sa tim nekim plaćanjem, ono koji idu telefonom, imaju sve aplikacije, banke, kartice i tako se plaća. Tako da na tome radimo da to bude regularno pa da stvarno mogu da zarade. Zarade oni ok i dobre su to, što bi rekli, u narodu pare u toj njihovoj profesiji. Narade se puno i stvarno im je stresno, ali je problem sad uopšte u svim tim poslovima kod nas što su u odnosu na komšijske države i uopšte ono što ideš više ka nekom seleru. Izgleda se zaradi bolje u inostranstvu budući da ima sve manje konobara. Da, samo što da, i kuvara i konobara svi uopšte iz ugostiteljstva, iz tog nekog stafa idu dalje. I oni to doživljavaju opet kao neki sezonski posao gde će on otići da zaradi više i gde će trošiti realno manje jer ide kao ono na privremeni rad, kao ima plaćeno smeštaj hranu, pa će da uštedi, pa će se vrati. Kada bi i tamo realno živjeli i radili, ne bi i ta zarada bila toliko veća, jer da toliko sati radi ovde, isto bi mu s razmerno ostalim troškovima nekako tu bilo ok da radi, ali ja mislim da treba da oni putuju i da migriraju, zato što ako odu na brod, ako odu u neki ozbiljan restoran, hotel, ako odu u susret sa nekom drugom hranom, drugim načinom
poslovanja, naučit će svašta. Vrate se bogatije, jeste. Da, da. Hvala vam puno na izvenom vremenu. Gostiteljima, konobarima želimo da im Nova godina bude dobra. Mislim da dobro zarade taj dan i da se usput i provedu malo što da ne. Da, jedan komplet, je li tako? Hvala vam puno što ste bili naš gost. Hvala vama.